Vrlo brzo, u razgovoru sa direktorom dobila sam informaciju da je to 35 ljudi za sada koji će sigurno biti priključeni. Dakle, 35 ljudi ispunjava uslove da se vrati na elektrosistem. Ono što zabrinjava to je da su mnogi u startu odustali sa tog spiska jer im je nekako, kažu, lakše da se imovina, nažalost, vodi na pokojnike nego na njih žive, jer zbog izvršitelja raznih dugova za komunalije, ne samo za struju i za sve ostalo, tako da je to još jedan, moram da kažem, poražavajući podatak za nas, jer smo želili da pomognemo, ali naravno na građanima je da izaberu i da vide da li će da se posle mnogo godina vrate na mrežu ili ne.